Građani se sve češće javljaju medijima i udruženju Zoplanet zbog zmija koje primećuju u svom dvorištu. Jedan od njih je i Milovan Milenković iz ulice Živorada Kostića Moravca. Tu ima, znači u ulici sam video i ima tu par zgrade koje su napuštene. znači i u zgradi sve vidjelo. I ovamo gde je nekad bila kafana mladost, tu je bila kafana mladost svoje vremeno. Ovde je bila radna akcija, znači tu je bila politička škola koja je izgorela 89. Znači to je sad sve, evo kako što vidite, napušteno. Aktivisti Niškog udruženja Zoplanet, koji na poziv građana hvataju zmije i vraćaju ih u prirodu, poslednjih dana imaju pune ruke posla. Tako su ovih dana izvukli i smuka koji je ušao u motor automobila. Zmije se sada zbog vrućine, kriju i po žbunovima drveću po podrumima. Sezona paranja traje, tako da će njihova aktivnost biti pojačana. I narednih 20 dana će biti ovako aktuelnije, zato što je sad sezona parenja, naglo je krenulo toplo vreme, koje je izmamilo naravno gmizavce, sa povećanjem temperature iznad 30 stepeni, one će se pojavljivati samo u jutarnjim časovima i prilikom zalaska sunca, kada idu u potrazi za hranom, Ove, kada su velike vrućine popodne, ih nećemo vidjeti. Apelujemo na građane da održavaju travnate površine, svoje dvorišta da čiste. Milovan kaže da čisti svoje dvorište od rastenja, ali da zbog napuštenih objekata u blizini ne može trajno da reši problem. Kaže da je zvao komunalnu policiju, opštinu pa na kraju i medije. Svi su prebacili loptu na nekog, na nekog. Znači ja sad ne znam šta da radim i kako da se branim jedinom. Da uzmem sama za to se odgovara. Treba se obratiti komunalnoj inspekciji opštine na kojoj se nalazi objekat, gde će oni uz pomoć njihovih službi pronaći vlasnika, obavestiti ga i naložiti mu da očisti teren, tačnije da pokosi korov, visoku travu i da da kažem, prostor obezbedi da bude pristupačan i da se u ovom periodu ne pojavljuju zmije na toj lokaciji. U komunalnoj inspekciji gradske opštine Medijana odgovaraju da nijednom odlukom nisu nadležni za uklanjanje zmija. Javno komunalno preduzeće Medijana u okviru svojih ovlašćenja može bez naloga komunalnog inspektora da ukloni korov sa površine javne namene, ali ne i sa privatnog napuštenog poseda. Ako je za utehu u urbanim delovima grada nema otrovnih zmija. Za poslednjih 10 godina volonteri udruženja Zo Planet, kako kažu, nisu pronašli ni jednu zmiju otrovnicu. Za Zonu Plus Ana Veljković.